vreme baš prejako gore lajvovi, tako da lajvovi idu svakako, a klipove ću izbacivati redovno na glavnom kanalu, znate kako ide. A šta je, a kako ide Gejdžina kuća? Sutra, ne, a šta je danas, pet, je subota. Danas je subota, znači, kreću redovno radovi, ne znalo redovno, ali kreću ovi radovi, ne znam što pričam. Ponedjak ili utorak kreću ono završni radovi na Gejdžinoj kući. Ja čekam da vidite to, uskoro izlazi klip za Gejdžinu kuću jer će to biti gotovo. Ja se nadam više u roku ono od nedelju dve. Dve nedelje, nadam se.